Daj tu, brat, se probudio. Skonto sam nisam malo lišta za alergiju. Kif ti jebem. A pogled sa hotela je bomba. Daj tu, boys. Yo, man. Debel je kao na dijeti. Najad. Trebali smo da vam pokažemo kako Igor ostavio to da bude rešpet. Ne znam to ni izvadi, a? A? Kako misli za telefone, lepo držimo se ovdje, ti ja ću filmat sa ovdje. Gdje ti lepo? Samo ti pričaj, brat. Samo jedno pritom. Zašto sve u mene? Ne. Izlazimo iz sobe, skontao sam da imamo terasu koju sam tek sad video. Kakav pogled. Ćate to. Pa nije nešto pogled. A ne vez. Preko glave bi se je panjkilo. Ne, ne, ne. Lata mi to. A isipo bi ih od lista do glave. Jedno bi do ovako, pa nema, pa ima opet. 100%. Napravim. Ali Panjkovićeva ekipa, sinoć sa Splave, ste vidjeli ono? Znači, u monitor editor, ako ima, neka ubaci ti screenshot istorije. Alex iz mog klipa, Delić, Ante Vranikić, onaj gej, koji je još bio, Antonella, Čodex iz Novog Sada, Vaj, Mihael, TikToker, ne znam se ko je, Prsijanović već. Prsijanović Johnson. Idemo po gilje ljudi, nadam se da ću nađem gilje, iskreno neke ovako pucalice kove. Tako da nadam se da ćemo da nađemo. Let's go. Ok, ove su dobro, znači, što smo mislili. Kako je znamo da li kušaju Rigino? Ne. Kako je kušara? Ali nema ti jedan, napišiš im loša review i rečiš. Ovo je kao Tune 3. A čekaj, da se popnemo gore na sprat. Da se gore na sprat, to je bumer za tvoj. Bio onaj moj dobar duh. To su dobro one za ljubiče, nešto drvno. Ne, oni ljubiče. Ovi su mi Battle Scar, kura s Rust Coat, vidi ih. Zaspeću. Svi su da stakli. Snašli smo se ljudi. Tamo nismo znali gde idemo, brate. Imamo guidance. Čao da kud idemo? Samo ću ti misli često. Brat, ražo. Agencija turistička sam imao. Slike Double A ima ispod džungle. E, našli smo tvoje mesto. Evo gdje ima. Double A ima ispod džungle. Iskreno, grad im je pre fun, previše ljudi ima ljudi. Ovo je nevjerojatno koliko ljudi se kreće Atinom, a ponedeljak je tima 2 sata. Tako da kupio sam neko sranje za klip, vidjet ćete mi će do jaja. Ali smučemo se lovo. To je onaj stari lovo. To je lovo. Kako neće, dobro izgleda. 10 euro. Prva sezona. Ali dobro izgleda. Ali je koliko heroja ima, brate, i Sari Maravik. Gle, iza ima samo Nunu, Sion, Amumu. Da, ima brda heroja ovdje. Vladimir, Graves, Sin, Shivana. Seri? Šta je to? Kako pođeš heroja, brate. To snimaj. E, to snimaj, to je tvoja publika. Jel to podloga? Snijem, ne znam, nije. Ne znam šta. Ne, ovo je samo slika. Ovo je položajnik. Znaš ko ti ovaj pored, Erena? Buraz, ovo je poklopac. Ne, šta je ovo, brate? A gdje je donji deo? Ono je samo gledat ću zid. Pločice koje se kače na zid. Ne, baš ću ga slomiti. Znam se. Ali su stvarni heroji, brat, kad je ovog nekada bio dobar. Okači me Ezreela u sobu, Buraz, i mama kaže, parada je bila prošla. Kako se zove ovaj lik? Ne, nisam gledao taj anime, to je Jujutsu Kaisen. Gledaj Tora što je propao. Ne, Tora se raspada. Tori Peroni. Spajra. Šta smo došli s tim ostali? Ljudi, stigli smo do broda, uskoro se krcamo. Krcamo se jako, će se ukrcamo. Češ da skočiš u more? Da, ali ne sad. Hoće da uđe u vod. Što bi dalje, ljudi?
Neće. Da. Gore idemo da sednemo ljudi da kropamo nešto, ovo izgleda ludilo, znači... Se džiramo 5 sati brodom. Kontrola, Larđa puste Danila da uđe u vodu. Uđi u vodu. Na more, let's go! Kadar mora, brad. Moram nešto da priznam iskreno. Mora. Ne idemo na Mykonos, ali stvar? High five, bro. Donali smo hranu, opa. Ljudi, dobili smo lol vodu. What the fuck? Vidi Caitlin, Paul Barty, Zoe. Voštarica Mundo za Bugija. Šta vam jasno? Evo ga, moj main. Miki, vidi kako dreme njaša Rek'Sai. Alo! I kropa. To ću kod mene. Kako tu je? Kako je, brate moj? Predobro. Predobro, a? Kao što ili objasnio? Bošto. E, znaš što se rade? Još je vruće. Ovo je s nama, ovo su spageti, tako je biti više ribe za nas. Skri, bro! Reši gamere. To je ovo vaše iskreno. Bakar, ovo. Ovo, to ste plaćeni da, ljudi, plaćeni su da ovo kažu, ne bi. Ljudi, skamovali su nas za sve pare. Kao lol voda, znaš? Skamaš, burde, skamaš. Vaš. Ništa ne veram, odem u hotel, buraz, ono... Ono, skineš pasadu, razumiješ, ono... Ono, raspati. Stala. Dan have your attention, please. We inform our passengers that the simple pandur will be delayed. Brate, obožavam kako pričaju engleski. Majke mi. Delay? Ha? Se razumije? Šta delay? Jedino što sam razumio je delay. Možda ima delay, kao lagove ima nekog. Ako kasno. Što pričaju? Ja snimaš? Aha. Ljudi, mi smo sad tek izvalili, znači dolazimo dole, Bugijan, ispod to snimali. Dolazimo dole. I šokiramo se, vrata. Kad ono. Kad ono, da, vugao, vugao. Šokirali smo se. Da, šokirali smo se kad smo videli šta čega se ima dole, vrati, kako izgleda. A smisli ti dole nove bolje. To treba da odemo. Jednog dana. One day. Stvarno carski. One day. Može se nađe, vrati, 4-5 dana za 300-400 evra. Ho. Ha? Da, Karibima. Na kruzeru, uotiš ga negdje u Evropi. U to ti spadaju sve te aktivnosti koje imaš na kruzeru. Ti si na brodu, sve ti da sam čuva. Da, sve ti je free kad si na brodu, ti si platio. Pa nemaš šta, mnogo da reći. Mislim, butici, naravno, shopping, to plaću. Ovo je tu da nosili ljudi kad se na brodu ovako nekom ogromnom. Po prvi put se vozim ovako nekim ogromnim brodom i previše čudno. Gledajte kako dobro izgleda. Ludilo. Kako bi bilo da ja da padneš? A čudna je stolica, buraz, uši su mogi. Jees, doktore. Ček. Doktore. Može? Caga si tanto. Uskoro stižemo, posle 17 sati. Ništa više uskoro, ja ne verujem. Pošto sam jedno sa njim brodom, ponavljam se. Putujemo od 3 ljudi, sad je 9. Putujemo 3.15, znači sad uskoro 6. Ne, ušli smo na brodu 1. Ne, pola 2. Da, tako ne. A, guh, gekno, ba to. Opijelo jedno, ba samo. Ja i snimu neki klip. Ovo je okej, zato što ovo je velika razlika odnosno na bus. Kad putuješ busom moraš da sediš u jednom položaju mnogo dugo i kad ideš lopam do Atine, što sam rekli, dačno mi je ovo, oni su išli do Atine 20 sati. Ali ovo je lagano, možeš da ustaneš, možeš da kupiš nešto jedeš, možeš da prostaš, gledaš more. Ja bi ovako mogo lagano 10 dana da putu. Lagano. Dal.
Ne, a da smo na kruzeru i da imamo ono sve, razumem. Dobro, da sam da. Imam Luna Park, bo raz mogu biti 20 dana, logično. To ti kažem. Imaš komp, možeš što trebaš, ne razumem. Dobro, okej. Okay. Živ je! A može i nije. Šta si? Pomoštio? Prehladio sam se. Prehladio si se? Jebni mater, gledajte, to je hladno. A ja sam... Ruka mi ledena, znaš? Pa ja sam ljubim da bi si ledena. Ruka led ledena! Gotovo je. Mukica! Pa ćeš u pitu. Stigli smo, ljudi, konačno! Šest sati kasnije. Kakav brod iza nas, šta je ovo? Šta je ovo? Sad sam vidim onim motorcima gore što Putin dalje gledaju film do kraja. Debra, bukvalno smo se izbacili samo na grlački. Ali ih troga, brat. Cringe. Baš ste useless. Bro, that was a scary ass shit, bro. Kako si ih ublašio? Fiat ima sranju sirenu, god se pođe. Stigli smo konačno, brate. Stvarno? Uje! Evo, brate! Hi. Nice to meet you. Hey, fine to meet you. Damn, this looks insane. Yeah. Brate, gledaj ih bazen. Uje! Kupujte rad pene, šta da vam kažem, kako izgleda. Wow. Kako je catering. Evo mene, brat! Here you are, brat! That being said, now that we are actually here, I assume most of you are hungry after all of the pastries you have been given. It's probably not enough to fill your stomachs. So in just a couple of minutes, we are going to be having dinner in the area that's currently behind you, opposite to me. And generally speaking, we just wanted to mention that if you have any questions... Evo tu! Pršu pizdu, mater. Kako se zusra, pičko. Znači čekaj, kako ide serva, normalno? Tenis, šta da kažem? Prvo što smo radili, kropali i braće došli da igraju tenis. Slušaj, mora da padne jednom i svako ima svoju kocku. Svako ima svoju kocku, da. Znači ovo je moja kocka, ovo je tvoja kocka. Ali te, bre, ti možda mu samo pomeriš malo se. E, možeš i on meni. Pa što? A ne, ne možeš, ne možeš. Ajde, možeš dva i nijeti govno, samo da ne si radi, razumiješ. Okej, zamena! Drži! Sad ću radim s tim. Može? Možete opet sebi. Ne. Posveđi. Zato, to je moja. Pošalji majmu na kući. Palo je moja kocka. Ako par noga... A naravno mora da izbaci loptu van, a ima Tarzane! U potragu! Ja sam treba da odem tamo, ne znam kako i kuda. Ovo je stoni tenis, to je stoni tenis, ovo je stori tenis. Au, druži. Au, druži. Sutra ovdje, bre, ti si lud. Samo da ustani, ajde reći. Samo da ustani. Ljudi, ovo je soba, gledajte koliko moćno izgleda. Hello, guys. Imamo TV, bit ću u sobi sa nekim Grkom. Njemu ovo stoji ovdje, kao da su meni rasteri, ja sam devlji. Gledajte kakav nam je... Peškir, All Star Adventures, Double A, Miki. Begam ljudi da spavam, premoren sam, znači cijel dan putovanja na brodu, zezanje, držanje, igrali smo tenis, mogli ste da vidite par kadrova, ali da, soba je bomba, sutra dolazi neki Grk koji će da bude sa mnom u sobi, ostatak ekipe, jednoga čoda kupao se na bazenu, evo ga kako se uskače to, ej, ja to delfina, tako da ljudi, vidimo se sutra za dan 3 ovog nevratnog putovanja, tako da vidimo se, ćao!